Dobar dan, gledate još jedno izdanje kviza Pobednik. Takmičari dolaze i odlaze, voditelj je uvek isti. Stoga, upoznajte današnjeg takmičara. On je Nemanja Savić, dolazi iz Beograda i bavi se muzikom, je li tako? Tako je, dobar dan. Kojom vrstom muzike se bavite, Nemanja? Pa sviram rock sa svojim bendom, onako malo tvrđi. Tako da, to je ono primarno, rock'n'roll. Rock'n'roll, rekli ste da ste prvi put se oprobavate u bilo kakvoj vrsti nekog kviza. Da, do sad sam samo pratio preko malih ekrana, kvizove poput Slagalice, Milionera, a ovo je prvi put da učestvujem u nekom kvizu. Da li imate neke navijače? Imam, u Smederevu prate moji roditelji i brat Dušan, koje pozdravljam ovom prilikom. U redu, oni su sigurno, kao što ste rekli, pored malih ekrana i da li ćete njima da se obratite ukoliko bude potrebna njihova da, pomoć? Da, mom ocu, Goranu, Saviću. No, ti da čusto znači čekaju. Da li ste spremni da osvojite 600.000 dinara? Nadam se da jesam, naravno. Kažite mi pre toga kako ćete osvojiti maksimalnu sumu, kako ćete potrošiti sumu? Pa pošto se već bavim muzikom, uložit ću sigurno u neke instrumente. Ideja je da kupim gitaru. Odlično. Sve ste dobro rekli, pa da krenemo. Pre toga, naravno, mala pauza. Pravila kviza su već poznata. Takmičar ima 15 pitanja do konačne sume od 600.000 dinara. Na petom i desetom pitanju su zagarantovane sume od 2.500 i 60.000 dinara. Imamo i tri vrste pomoći. Prva je zamena, gde možemo trenutno pitanje zameniti za neko drugo, nasumično odabrano. Tu je i SOS poziv u trajanju od 30 sekundi, gde možemo pozvati osobu od poverenja. Naravno i slovo, gde imamo prvo i poslednje slovo tačnog odgovora. U svakom trenutku takmičar može odustati, pošto tačno odgovori na pitanje, a pre nego što je prikazano sledeće. Da li su pravila jasna? Jesu, naravno. Odlično. Pre toga napravit ćemo kratku pauzu. Idemo na prvo pitanje. Prvo pitanje glasi. Dovršite izreku. Ko radi, ne boji se čega. Pa dobro, s obzirom da je ovo prvo pitanje, odgovor je relativno lak. Tako da, ko radi, ne boji se gladi. Moj konačan odgovor u ovom slučaju bio bi gladi. Gladi, da li je to tačan odgovor? Naravno, to jest tačan odgovor. Ovo je bilo lako pitanje. Prvo pitanje, idemo i na drugo. Koliko dana je u februaru bilo ove godine? Dobro, s obzirom da je 2013. godina i da nije u pitanju prestupna godina, kada inače februar mesec ima 29 dana, moj konačan odgovor na ovo pitanje je 28. 28. To je konačan odgovor. Da. To jeste i tačan odgovor. Sada imate 600 dinara na računu. Ovo naravno nije bilo teško pitanje, dovoljno je znači, da znamo da nije bilo olimpijade, odnosno da nije godina prestupa. Treće pitanje za 900 dinara glasi. Kako se zove glumac koji tumači lik Srećka Šojića u seriji Bela lađa? Moram da priznam da seriju Bela lađa nisam nešto aktivno pratio, ali sam naravno upoznat sa likom Srećka Šojića kao i sa glumcem koji ga glumi. Pogotovo iz prethodnog serijala filmova o Srećku Šojiću u Tesna koža. A naravno u pitanju je jedan od naših najpoznatijih glumaca Lane Gutović, Milan Lane Gutović. Tako da moj konačan odgovor je Lane Gutović. Dobro, sad ćemo vidjeti da li je to i tačan odgovor. To naravno i jeste tačan odgovor. Srećko Šojić je izmišljeni lik Siniše Pavića, koji se pojavljuje u serijalu filmova Tesna koža i TV seriji Bela lađa. Lik tumači Milan Gutović, njegov životni san je da postane kapetan od, kako on kaže, Belu lađu. Siniša Pavić je Srećka Šojića opisao rečima: on je paradigma našeg vremena, nema ni jednu pozitivnu osobinu, ni u životu, ni u poslu, a opet je omiljen. Dobro. Pre sledećeg pitanja, otići ćemo na kratku pauzu.
Da li ste spremni za sledeće pitanje? Naravno. Odlično. Šta je nektarina? Odnosno, nektarina je vrsta čega? Pa dobro, nektarina zvuči suviše slatko, tako da radi se o voću. Sočno onako je, da. Ima... Podsjeća vas na neki sok, da, možda? Da, nektar. Čini mi se da ga prave u Bačkoj Palanci, ako se ne varam. A nektarina je vrsta breskve. Tako da moj konačan odgovor je breskve. To je vaš konačan odgovor, jeli? Da. Da li je to tačan odgovor? To jeste tačan odgovor. Naravno da je to tačan odgovor. To je podvrsta breskve. Razlikuje se po glatkim plodovima, odnosno na kožici plodova nema dlačica. Prve sorte nektarine bile su male, svetle boja, skoro zelene, izgledale su kao da nisu sazrele. Verovatno nisu bile ukusne dovoljno. Verovatno nisu bile ukusne. Znači, koje su vama ukusnije? Ove sa dlačicama ili ove pa, dlacije? Svakako su lakše za jesti nektarine, to jest bez dlačica. I vi njih preferirate? Da, da. Odlično. Idemo na peto pitanje i prvu zagarantovanu sumu u našem kvizu. Gde se nalazi mišić triceps? Pa dobro, s obzirom da sam proveo određeni period na studijama medicine i stomatologije, gde se na prvim godinama izučava predmet anatomija, bilo bi sramota. Da, spitan, da li idete u teretanu, da li malo se oko toga bavite, pa da, ali ovo je sigurno sadržajnije, jel tako, studije. Da, tako da mišić triceps u pitanju je mišić na ruci, tačnije na zadnjoj nadlaktici. Tako da moj konačan odgovor je na ruci. To je tačan odgovor, triceps je mišić u zadnjem delu nadlaktice. Lepo ste to definisali i služi za opružanje, jel tako, ruke. Odlično, stigli ste znači, do prve zagarantovane sume od 2500 dinara. U sledećem krugu, naravno, pitanja će biti teža, ali će i nagrade sigurno biti veće. Pardon, da li ste spremni za sledeći krug pitanja? Naravno, jesam. Šesto pitanje za 5000 dinara glasi. Kojim sportom se bavi Mihael Schumacher? Mihael Schumacher, pa dobro, on je svakako jedan od najpoznatijih sportista na planeti i najprepoznatljivije lice. Čini mi se da je čak bio sedmostruki šampion u tom sportu. A jedno vreme sam baš aktivno pratio Formulu 1, naravno, u pitanju je Formula 1. Čak sam i navijao kod njegove prve titule, čini mi se da je on nastupao, vozio je tada za Benetton. Kasnije, naravno, mnogo veću popularnost je stekao dok je vozio za Ferrari. Aktivno tako pratite trke Formule 1? Da, da. Volim trke Formule 1, onako se upuštajuće. Znači, poprilično, odnosno, sigurni ste da znate. Da je u pitanju, da, Formula 1. Moj končan odgovor bi bio Formula 1. Ovo sigurno za poznavaoca formule nije bio teško pitanje. Tako da to jeste tačan odgovor. Mihael Schumacher se bavi vožnjom Formule 1. On je rođen 3. januara 1969. godine, nemački je vozač i sedmostruki šampion u ovom sportu. Da li ste spremni za sledeće pitanje? Naravno, da. Odlično, ali odmah posle pauze. Kažete mi, Nemanja, kako stojite sa geografijom? Da li je to jedna od oblasti koje su vaša sfera interesovanja? Pa i ne baš, nisam nešto. Dobro se snalazim u prostoru, ali sa geografijom oko tih pojmova i tačnih lokacija nisam baš. Dobro, vidjet ćemo koliko ćete sreće imati s obzirom da je sledeće pitanje baš iz geografije i vredi 10.000 dinara. Da li ste spremni? Jesam, naravno. Odlično. Kažite nam, koji je glavni grad Brazila? Šta vam prvo pade na pamet kada pomislite Brazil? Pa svakako Rio de Janeiro. Lepe devojke, da, tako? Da, lepe devojke, Brazilke, preplanule, njihove čuvene plaže, Copacabana i tako dalje. Plastične operacije. Da, mislim da je Rio de Janeiro najveći grad u Brazilu. Ali,
koliko se sećam, nije i glavni grad. Mislim da je to u pitanju Brazilija. Moj konačan odgovor na ovo pitanje je Brazilija. Glavni grad Brazila je Brazilija. Da li ste sigurni u to što želite da... Mislim da jesam, da. Ne želite nikakvu pomoć da iskoristite još uvijek? Ne, ne. Dobro. To je naravno tačan odgovor. Glavni grad Brazila sa populacijom od 2,5 miliona stanovnika u širem gradskom području. Nalazi se u saveznom distriktu Brazila. Grad je osnovan 21. aprila 1960. godine. Do 72. ovdje su predstavljene sve državne institucije i strane ambasade. U redu. Da li ste spremni da pređemo na osmo pitanje? Naravno. Sljedeće osmo pitanje glasi. Orator je onaj koji... Šta? Na što vas to asocira? Dobro, orator je svakako onaj koji govori, govornik. A to nije to možda neko ko ore? Ne, ne. Nisam baš najsigurniji kod odgovora. Vi znate još uvijek da imate tri vrste pomoći, da možete bilo koje od njih iskoristiti. Pa mislim da ću ovdje iskoristiti pomoć slova, da bi bio sigurniji kod odgovora. Može pomoć slova. Pomoć slova. Da li možemo da dobijemo pomoć slova? Odlično. Imate naravno prvo slovo B i na kraju I. I da li vam to jasnije u nekom smislu? Pa da, dosta je jasnija sad situacija. Orator ili besednik. Tako da mislim da se ovdje radi o besedi, da je tačan odgovor da orator besedi. Orator je onaj koji besedi, moj konačan odgovor. Besedi. To je definitivno odgovor koji smo tražili. Ostale su vam još dve vrste pomoći, zamjena i SOS poziv. Do kraja imate još 7 pitanja, što znači da ste već pola prošli. Za sada imate 20.000 dinara, što i nije tako loša suma. Sada idemo na 9. pitanje i moguću sumu od 40.000 dinara. Momo Kapor je diplomirao književnost, slikarstvo ili vajarstvo. Momo Kapor. Šta biste prvo rekli? Momo Kapor. Pa svakako, on je jedan od naših najpoznatijih pisaca, književnika, da kažem. Da li je to onda književnost? Pa niste baš sigurni? Da, nisam siguran jer nisam upoznao da li je naslikao neku sliku ili izvajao neko umjetničko delo druge prirode sem svojih čuvenih knjiga. Tako da, ipak mi je najpoznatiji njegov književni rad. Ali pošto nisam siguran, iskoristit ću pomoć zamene. Da li ste sigurni da želite da iskoristite ovu pomoć? Da, ne bi se kockao kod ovog pitanja sa odgovorom, tako da iskoristit ću pomoć zamene. Dobro. Da li možemo da dobijemo pomoć zamene? U redu. Ajde prvo da vidimo šta biste odgovorili. Pa književnost, jer pretpostavljam da neko ko toliko dobro piše mora da ima neko iskustvo, tako da, eto, neka bude književnost. Moj odgovor. Moram da vam kažem da ste dobro iskoristili tu zamenu, pošto je ovo netačan odgovor. Tačan odgovor je slikarstvo. On je diplomirao slikarstvo 1961. godine na Beogradskoj akademiji likovnih umjetnosti u klasi profesora Nedeljka Kozdenovića. Ajmo da vidimo to zamensko pitanje. Na kakvoj podlozi se održava teniski turnir Roland Garros? Da li pratite tenis? Pa naravno, da. Tenis je dosta aktualan danas zbog uspeha naših tenisera i teniserki. Tako da ovo je dosta lakše pitanje u odnosu na prethodno. Aktuelnije možda? Da, aktuelnije. Svakako pošto pratimo te turnije i znamo manje više sve te poznatije i na kojim se oni podlogama igraju, tako da Roland Garros, ako se ne varam, u pitanju je Francuska i Pariz, a podloga na kojoj se igra je šljaka. Šljaka?
Da, moj konačan odgovor na ovo pitanje. Sigurni šljak? Da, da. Dobro, upravo sada. Ćemo i videti da li je to tačan odgovor. Sigurno je da pratite tenis, pošto je ovo tačan odgovor, to je sigurno. I stigli ste do sume do 40.000 dinara. A sledeće pitanje, 60.000 i druga zagarantovana suma u našem kvizu pobednik. Pitanje za drugu zagarantovanu sumu glasi. Wilhelm Konrad Röntgen. Zaslužan je za pronalazak čega? Da li imate možda neku naznaku šta bi mogao biti tačan odgovor? Röntgen, to je poznato pa prezident. Da, asocira na röntgen aparate u bolnicama koji se koriste. Da li vam to zvuči kao da ste na dobrom putu? Da li možda znate kada je on živeo? Mislim da je u pitanju 19. vek. Da li je tad bilo aparata? Pa nije, da. Tako da, mislim da ovde kroz magu mi dolazi neko svoje ono znanje iz fizike koje smo radili još u osnovnoj i srednjoj školi. Mislim da se ovde radi pre svega o principu na kojem radi taj aparat, a to su stvari ti X zraci. Nisam 100% siguran, ali ću se kockati i reći da je konačan odgovor na ovo pitanje X zraci. X zraci, znači sigurni ste, ovo je vaš konačan odgovor, ne želite ni jednu pomoć da iskoristite? Ne bi trošio pomoć na ovo pitanje, mislim da je ovo tačan odgovor. U svakom slučaju da ste rekli da je röntgen zaslužen za pronalazak aparata, ne biste bili u pravu zato što je stvarno odgovor X zraka, ovo je tačan odgovor. Röntgen je nemački fizičar koji 8. novembra 1895. Proizveo i registrovao elektromagnetne zrake, danas poznate kao X zraci ili röntgenski zraci. Dobro. Ovo pitanje ste stigli do druge zagarantovane sume i svaka čast od 60.000 dinara. Hvala. Ulazite u treći ciklus pitanja, imate još jednu pomoć, SOS poziv i pet pitanja do 600.000 dinara. Da li se osjećate spremnim da nastavite ili možda da želite da odustanete? Ne, mislim da ću nastaviti, jer štete da sad stanem. U svakom slučaju, ovo je zagarantovana suma, nemate što da izgubite. Da. Odlično. Da. Pitanje za 80.000 dinara glasi. Koja duplja se u ljudskom telu pregleda metodom laparoskopije? Vi kao neko koji ide, odnosno koji je išao u medicinsku školu, sigurno ste više upoznati sa tim stvarima nego... Pa da, sad pokušavam da setim nekog termina koji bi me asociralo na ovo, na laparoskopiju. Ali iskreno izgleda da nisam dovoljno prostudirao. Tako da... Nema mnogo duplji koje bi moglo da bude. Znači imamo nosnu duplju, imamo usnu, imamo grudnu i trbušnu. Nadam se da nisam neku preskočio. Laparoskopija. Lapra. Sad tu mogu imati sigurno različiti neki način dolaženja do tačnog odgovora. Dolaženja do bilo kakvog, ali tačnog. Pa koji je tačan odgovor? Laparoskopija. Ne bi iskoristio ovde pomoć. Želite da se kockate? SOS, da. Mislim da ću pokušati da odgovorim tačno na ovo pitanje. Usna duplja. Da li ste sigurni? 90%. Moj konačan odgovor je usna duplja. Nemanja, stigli ste do 11. pitanja. Do sada na računu imate 60.000 dinara. A nakon ovog pitanja i dalje imate, nažalost, isto sumu, pošto ovo nije tačan odgovor. Tačan odgovor je trbušna duplja. Inače, laparoskopija je minimalno invazivna procedura kojom se u trbušnu duplju ulazi tankim cevima, kroz koje se uvodi teleskop sa malom kamerom i specijalni laparoskopski hiruški instrumenti. Da. Nažalost, da li ste zadovoljni osvojenom sumom, iako će ona možda otići u neke dobrotvorne svrhe? Međutim, pre toga, vi imate naravno priliku za takozvanu duplu šansu. Da. Znate šta je to
Čisto ćemo ponoviti, dupla šansa je, znači bacanje novčića. Ako dobijete glavu, dobijete dupli iznos novca. U ovom slučaju 120.000 dinara. Da. Suprotno. Pa... odlazi u... gde ste rekli da odlazi? Pa... išlo bi u humanitarne svrhe, u ovom slučaju deci iz Večanskog i njima je svakako znači nije loše utrošen novac. Da, jer evo i u slučaju da osvojim dvostruki iznos, mislim da ću se odreći te druge polovine i svakako donirati deci iz Večanske ulice. To je lepo vas. Da, pokušat ću da udvostručim ovaj iznos koji dobro sam osvojio. Da li možda imate novčić kod sebe? Imam. Igrom slučaja. Igrom slučaja, eto. Imamo petoparac. Odlično. 5 dinara. Ali sekund. Posle pauze. Nemanja za sada ima drugu zagarantovanu sumu od 60.000 dinara, ali još uvek ima šansu da duplira vrednost. Igrom dupla šansa. Dupla šansa je igra gde će on baciti novčić, ako dobije glavu, udvostručit će sumu, a ukoliko dobije pismo, neće dobiti tu sumu, međutim ta suma će otići u neku dobrotvornu instituciju u njegovom odabiru. Nemanja, izvoli. Da protrljamo novčić za sreću. Za sreću, naravno. Da. Hop. Ništa. Da vidimo šta će biti. Oh. Pokažite da kamera vidi. Ovo je glava, tako da... dvostruko. Odlično, fenomenalno. Nemanja je očigledno osvojio 120.000 dinara, to uopšte nije mala i zanemarljiva suma, svaka čast Nemanja. Hvala. Hvala, hvala. Nadamo se da ćete lepo to utrošiti. Kažite nam da li imate, kakvi su vam planovi sa osvojenim novcem? Pa kao što sam rekao, eto, 60.000 dinara je sasvim lepa svota da se kupi neki instrument. A 120 je tek? 120, da, ali kao što sam obećao, ja ću tu drugu polovinu poslati na adresu deci iz Večanske ulice. Lepo. Nadamo se da će im to pomoći, sigurno će im pomoći u nekom smislu. Tako da, to je jako lepo sa vaše strane. Hvala. U svakom slučaju, naš današnji takmičar stigao je do zagarantovane sume od 60.000 dinara koju će potrošiti, kao što je on rekao, jednim polovinom na svoje potrebe, drugom polovinom deci iz Zvečanske. Nadamo se da će se isplatiti njemu i da će dobiti neku opremu koju će kupiti, da će mu to pomoći u svojoj nekoj dalji karijeri, naravno. Ukoliko vi želite da učestvujete u našem kvizu Pobednik, pošaljite nam vaše podatke na e-mail, to je pobednik@višer.edu.rs ili klasičnom poštom na Vojvode Stepe 283 sa naznakom kviz pobednik. Poštovani gledalci, nadamo se da ste naučili nešto novo i da ćemo se vidjeti naravno sledeće subote u istom terminu pored malih ekrana. Nemanja, tebi hvala. Hvala i vama. Prijetno i doviđenja.